Dobro, ako vi mislite tako, onda u redu, onda čist račun, duga ljubav, pa nije sažaljevanje, nego empatija, ako razumiješ. Ma nema ona empatije prema nama i drago joj je što je išla ona, a ne neka od nas. Moje iskreno meni je da Marinela malo fejka emocije i sama sebi, ne samo nam. Pa ne znam, meni više zvuči kao sažaljevanje, kak si rekla, ono, da si ti na mjestu drugih cura da bi ti lagano napustila kuću. Kao misliš da bi mi sad trebala otići doma? Ne mislim to, nego ja osobno ne znam jel bih mogla to podnest zbog svog određenog egoizma. Iz tog razloga. Mislim da je slučajno, ali iskreno otkrila svoje prave osjećaje i što zapravo misli. Hvala vam, cure. Hvala ti. Ja mislim da ima Marinela neko taktiko, da igra neko vlogo na koju se pripremila, zato što je ne moram skužit, ne mogu prepoznat autentičnosti u njej i meni se čini kao da je fake.